Ako je neko tražio da vidi kako se kuva kafa U džezu od kukuruza, evo. Lonče, kukuruz, evo, flora, pik Bečej, voda, još malo vri, ampule su tu, Srđan je tu, ja sam tu, sve je tu, kafa je tu, kran je tu, jer ovaj kran. Nešto sviću? Da, sviću, pite kure. Ljudi, pa ovo niko ne radi. Jedna tura skuvana. Brđo, skuvana tura prava. Jeste, Miki. Evo, sad je druga tura. Kašiće, dva. Da li je malo? Izdali su kocke velike. Tri. Evo, kako? Nije, ja srednju. A ja slađu Tanju na miru. Pa da, pa i ja Tanju slađu. Ovo sutra i spavam ovu večericu. Nalazimo se na Moravu opet drugi put, za redom. Da. Ja sa kapom kao švrčko, pogledaj. Stavimo neka, sad tamo neko snima. Ne znam opet. Da, rade mi svetli oči. I meni. Sada mu ovaj tu kadro, da. Koliko dislednika. Šta misliš ti ovako? Sad kao uvatili smo soma. I jesmo. Jesmo. Za kafu si za malo vati smo za... Kurac. Jes. A smo se snašli sami. Vri! No, ne vri. Kres ti mu da. Čekaj. Ha? Mi možda smo malo i pocvrcnuli, jer će mi imamo poslije čuti. Ajde, zakupu kafu. Kafa. Najveći smo luka. Život. Kraj Morave. Jes. Uz tri pičke. Sali sad trenutno nema, one su pohovane. Evo ti jedna Feder Gejnica. To je moja Feder Gejnica. Ozno. Sad se gubimo iz kadar da bi vatili soba. Auf.